veče i dobrodošli u veliki nemački kviz. Tema večeri je kako reći ne. Imamo dva takmičara u ringu negacije, Kein i Nicht. Ko će pobediti? Ostanite sa nama. Naš prvi takmičar je Kein. On je specijalac. On napada samo imenice i to one neodređene. Gde god možeš da kažeš ein, jedan, tu za negaciju kažeš kein, nijedan. Prosto ko pasulj. Evo primjera. Kažeš imam psa. Ich habe einen Hund. Ali šta ako nemaš psa? Tu kein uskače. Ich habe keinen Hund. Ich habe einen Hund. Ich habe keinen Hund. Pitanje za $1.000.000. Da li je ovo mačka? Ist das eine Katze? Ne. Das ist keine Katze. To je toster. Das ist keine Katze. Das ist ein Toaster. A šta kad imenica nema član? Glad? Vreme? I tu vlada Kein. Nemaš glad? Keinen Hunger. Nemaš vremena? Keine Zeit. Kein je magnet za stvari. U restoranu tražiš pomfrit? Konobar kaže, žao mi je, danas Kein ne pomes. Nema pomfrita. Kein briše pomfrit sa menija. Es tut mir leid, wir haben heute keine Pommes. A u plavom uglu univerzalni vojnik Nicht. On negira sve ostalo. Glagole, prideve, priloge. On je sušta suprotnost Keinu. Gde stoji Nicht? Pazi sad, kad negiraš radnju, Nicht ne voli gužvu. On beži na sam kraj rečenice. Kaže šta radiš i onda kao pečat zakucaš negaciju na kraj. Ich schlafe nicht. Ich schlafe nicht. Aber warum? Komisch. A pridevi? Kakav je internet? Nije brz. Mein Internet ist nicht schnell. Kad opisuješ kakvo je nešto, Nicht stoji tačno ispred te reči. Kao neka prepreka. Mein WLAN ist nicht schnell. I najvažnija fraza za početnike, ne razumem. Ich verstehe nicht. Zapamti ovo, treba će ti. Was? Warum? Ich verstehe nicht. Pazi sad ovo, da li je ovo sir? Ne, das ist nicht der Käse. Ali zašto ne? Kein der Käse. Zato što je Kein za bilo koji sir. A kad prstom pokazuješ na taj sir, tu vlada Nicht. To je moj sapun. Das ist nicht der Käse, das ist meine Seife. Sudija Elza, imamo problem. Rekli smo da Kein negira imenice, ali šta kad je imenica određena? A šta kad to nije moj auto? Kein ili Nicht? Pravila su se sudarila. Pomagaj. Tišina u studiju. Kein služi samo za nepoznate stvari. Ali čim kažeš moj auto, on je onda određen. Tu Kein gubi moć. Tu vlada Nicht. Zato, das ist nicht mein Auto. Slučaj zatvoren. Da ne bi ispao u prvoj rundi, moraš da treniraš. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Linkovi su u opisu. Postani šampion negacije. Kviz je završen. Pobednik si ti, jer sada znaš razliku između Kein i Nicht. U sljedećoj epizodi glagoli dobijaju super moći. Modalni glagoli. Morati, hteti, smeti. Vidimo se. Čus!